Bježde, Marko, bježde. O, jeste li? E, viš. Ide li to šta? Jel se znoji, znoji se, jel? Mora, moj, još. Počeo se znoji. Inače, Jovice, kako je? Pa, dobro, šta će. Malo. Kriza uvatla, ali preživljava se, jebim. Ono, nije kad nekada moglo se lakše zaraditi, Boga mi sad teško. Uz sol, trud, svu želju, svu znanje, ne vredi, nema nestalo novaca, nema kruku pole. Ovo šta ja radim. Biće novaca, biće. Biće, da. Biće, kad će, ali kad? Biće. Ili se to, taj sam otok može ovatati ili šta? Pa ne vredi, ovo je lojina, to je opasno, to je za srce, nema gore, ovo je gore od prasata. To je ona posteljica od... Ovo je posteljica, ovo je... To se pokriješ u ono sam... Aha, sad to ja vidim... To, kaplja, ovo da se... To droba, ona postelja sa drobom. E, i onda to kvasi ovo... Bolje podmaziva. Podmaziva, da ga ne moraš nečim drugim podmazivati, onda to od toga uvijek malo prima. Da vodu štinu ovaj mažu sa malo sa pivom ili... Pa ima, vode, malo i soli. Soli, a vino? Praža, dobro. A ovako janje ne je. Janje nema, ima ovo. Ovo je dosta veliko janje. A nije nešto. Koliko? 14 kilo je bio.